Upravo ćete odgledati video iz Sarajeva. Ja sam trenutno u Novom Sadu, kod kuće sam kao što vidite u studiju. I dok vi gledate ovaj video sam upravo 12 sati live na Trovu. Znači prvi link u opisu je, ljudi, igramo Minecraft, ubijamo zmaja, stekujem se, znači bit će stvarno interesantno sa puno igrača, znači da, stalno liveujem tamo. To je to, prvi link u opisu je, prvo odgledajte klip pa idite na live. Dobrodošli ljudi u najnoviji video. U današnjem klipu, kao što možete vidjeti, tu sam sa tatom. Ćao. Danas smo u baš čaršiji u Sarajevu i kao što možete vidjeti, danas jedemo sarajevske ćevape. Tato, šta ti imaš da izjaviš povodom toga? A ja jedva čekam da jedem, ti tu dok si namestio kameru, ćevapi se ovladili. Dobro, jel jedemo prstima? Ja neću, ja sam kulturan, jedem Lupite viljuškom. like ljudi ukoliko želite da jedemo. Lupite Kristijana ako jede viljuškom. Da, tako da. Ništa, to je to. Pravilo je da osvoje 1000 evra onaj ko pojede prvi 10 ćevapa, jel tako, tata? Tako je. Jel imaš kod sebe toko? A jel treba i leba jesti? Da, sve, ne znam. Bar pola. Evo, bar jedno ovo, tako da ljudi, ništa, to bi bilo to. Mi se vidimo malo kasnije. Vi brojite ljudi koliko smo pojeli ćevapa, tako da idemo. To je to, 3, 4 sata. Kako? Kad pre. Gotovo ljudi, ovo će mnogo kratko da traje, tata pojeo sve. Bar jednu lepinju moramo pojesti, znači to je pravilo. Uzme luka. A jedi. Ovdje je ispiska me. Ispiska ga je. Idemo ljudi, ostalo mi je još ode van tanjira. 5 komada tebi. 5. Isto. Idemo ljudi, još 4. Najteži challenge, lupite like. Idemo. I tati, meni još 4. 3 mu je ostalo, kako? Evo mam. Boli me utroba. A sljedeći put se trkaj sa lučkom, koji će brže pojesti Za ćevape. Vučko, on ne žvaće, on proguta. Hoće da biti najbrži challenge ikada, znači tate i ja jedemo mnogo brzo, tako da se vidi da mi je ostalo 2. Koliko ti je ostalo, tata? Meni 2. Tata i ja smo napredovali, spremali smo se za challenge, ljudi moji, tako da uspjet ćemo. Idemo. Vidi, 9 i ja isto. Ne! Svi 10. Ko će prepožvakati video? Ko će prepožvakati? Pojeo sam cijelu lepinju, to je bio izazov. Ne, usro sam se. Sreću što nema nifl u restoranu. Tata, pobedio sam. Jesam pobedio? Jesi. Eto ga ljudi, ali ovo je najbrži video ikada. Ne znam da li ovo ljudi da ubacim u vlog ili ceo video da bude. Nikad brže nismo pojeli 10 ćevapa. Ljudi, ja sam se ovdje usro, tako da ćemo to sad ovako malo, razumete, tako da. Tata, kakav je utisak? Ako ćemo sad samo lepinje da zemimo ovako. Jesi se najao? Ja isto, ljudi, ovo je baš ljudi bilo profesionalno. Najbrži ekspres, has. Ali neki gosti nas gledaju, izgubili su apetit. Tako ja. Hvala. Ajmo sad, ko će prije vodu? Ajde, ko će prije pol litre, ajmo. Može. Možeš? Tek da se pripremi. Next.
Ovo ljudi, ovo je najveći klip. Sad smo se stvarno potrudili, ono pre 2 godine je bilo 30%, sad je na 100. Tako je, idemo ljudi. Može? Ajde. 3, 4. Ja zaboravio kad sam Aha, pa dobro. To je to ljudi, znači tata je pobedio u gutanju vode, a ja sam pobedio, znači ljudi, u gutanju ćevapa, tako da, ovo je bilo to što se tiče ovog videa, iskreno se nadam da se vama svideo. Tata, ne znam što se smiješ, nisam ništa pogrešno rekao, tako je ljudi, volim vas brat, pojeli smo mnogo ćevapa, tako da, ovo korona, da jedemo ljudi sa stola. Odlični su ovi, baš čaršijski ćevapi, tako da vidimo se ljudi. Je ti dobro? Vidi ga. Subscribe ovo. Evo će vapi odličan pod to. Hajde subscribe, like. Nadam se da ste uživali u tome kako tata i ja jedemo ćevape, u suštini prvi link u opisu je live, trenutno sam live na Trovu, tako da dođite svi na Trovo, ubijamo zmaje u Minecraftu kao što sam i rekao na početku videa i to je to ljudi, do sljedećeg videa, Zlatni brat vas ljubi u vrat, vidimo se, ćao!